Zdravo drugari! Nadam se da niste gladni, žedni ili pospani, jer danas imamo puno posla. Moramo da napravimo jednu zdravu voćnu salatu. Pogledajte, na stolu se nalazi puno voća. Tu su jabuke, jagode, banane, narandže i višnje. Da bismo napravili voćnu salatu, treba da sakupimo sve voćkice, da ih prebrojimo, naseckamo i ubacimo u činiju. Eto, vidjeli ste kako se pravi voćna salata, a sada je vreme da se bacimo na posao. Hoćete mi pomoći? Hajde da počnemo. Čekaj malo, pa gde je nestalo voće? Da li vi vidite neko voće? Nešto šuška. Pogledajte, u papirnoj kesi. To je neko okruglo, crveno, žuto i zeleno voće. Da li znate šta je to? Tako je, to su jabuke. Hajde da ih izbrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 jabuka. Broj 6. Ima li još voća na stolu? Da vidimo. Tamo u korpi i ispred nje se nalazi puno žutog voća. Koje li je to voće? Da, to su banane. Hajde i njih da prebrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 banana. Broj 7. Drugari, nešto se otkotrljalo tamo. Da li je to možda neka loptica? Ne, to je neko voće narandžaste boje. Okruglo, narandžasto. Šta bi to moglo biti? Da, mora da su narandže. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 narandži. Broj 8. Nakupili smo puno voća za voćnu salatu. Da vidimo da li nam je ostalo još neko voće na stolu. Nešto se crveni ispred i iza ove dve šoljice. Šta mislite, šta je to? Tačno, to su jagode. Pogledajte koliko ih je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 jagoda. Broj 9. Hej, otkud ove kuglice ovdje na tacni? Da pogledamo malo bolje, da nije to možda neko voće. Pa to su parovi. Imaju peteljku, listove, boja im je tamno crvena. Koje je to voće? Da, to su višnje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 višanja. Broj 10. Pošto smo sakupili i prebrojali sve voćkice, vreme je da ih naseckamo, a onda stavimo u činiju. Hvala što ste mi pomogli da napravim ovu finu voćnu salatu. Evo jedna porcija za vas, drugari. Sakupljali smo voćkice i usput naučili da brojimo čak do 10 uz pomoć svojih prstića. Baš smo se dobro zabavili. Javit ću vam kad mi opet bude potrebna pomoć. Do tada zdravo i budite dobri!